smo. Da dam šlag nekome ko me pljuje i ko me urniše. Šta sam napravila? Ne, usrala. Šta? Koga sam usrala? Mene si usrala. Kako sam tebe usrala? Znaš, ću da izađem večeras odavde. Ne postoji teoretska šansa da se vratim u kuću. Ne postoji teoretska šansa. Ne postoji. Ajde, vidjet ćemo. Evo, vidjet ćemo da ćeš da ideš. Možda ideš samo preko mene mrtve. Evo, vidjet ćeš. Ti mi baš, samo ti da mi slišam. Tako je. Jel da? Jel da? Samo ja. Samo ja treba da ti... Štiti, udari, izađi. Izađi, pičko, ako nećeš budeš u realiti. Udari macu ako želiš da udariš. Ne želiš da udariš? Šlagom je gađaš. Tako je. To je igrica. Idi, udari pet. To je igrica. Šta ćeš da izgubiš, honora? Šta, 5.000, 10.000? Ne. Nego? Izgubit ću čast. Stvarno? Da. A ovako si dobila na čast i kad skačeš na nju u krevetu. Kako sam izgubila? Kako sam uopšte bilo šta? Ja sam ispoštovala pismo. Ja nisam krenula na nju bilo kako. Ja nisam otišla nju da udaram. Kad ti šutirala, ja, krenula nju? Ja sam njoj lupila. Ne! Lupila sam njoj šlag. Dobro, nisam ništa. Ne! Ja ne bi nju dirala, jel ti shvataš? Ne! Ja sam njoj lupila šlag. I to je sve. A ona je mene šutirala. Pa što sam završio s tobom, završio sam sa reality. Nemojte da mi se obraćate, reći svima, ne interesujete me. Niko. Niko. Bitan sam ja i moja porodica. I ne interesuje više niko. Ja i moja porodica. Kad si krenuo na boru. Niko u životu me ne interesuje. Kad si krenuo na boru, kad je rekao samo nahranite dobro treću smenu, zbog toga si krenuo na njega. A ona mene pljuje 4 mjeseca ovde. I ako ja, ništa, i ako ja tebe ne napadam, ja sam tebe 1000 puta, ja sam tebe 1000 puta uhvatila za ruku da si radio kako si ti htela. Teodora, ma bre, boli me kurac, radit ću kako hoću i ti radi kako hoćeš, izađi na ova vrata i tere su 3 pičke materine. Rekao sam ti da mi se ne obratiš, ne znam šta hoćeš, šta? Htela si da lupiš šlag? Bravo, lupila si šlag. Jesi završila sad? Izvoli, vrata su ti tamo i ajde, čao. Ko će meni ovo kurac u životu? Na strefi srčka 25 godina, zbog koga? Zbog koga?